zameraš nešto što nisi u karijeri uradila, a mogla si? Ništa ne zameram, zato što ovaj, to je tako moralo da bude i ono da se desi. Ja sam upala svoj put, odabrala sam ga, ne zato što sam ja birala, nego zato što je sve to Bog tako rekao, to će biti tako. Neko će pevati samo koncerte, neko će pevati samo kafanu, neko će pevati samo šatom. Što se tiče moje karijere, ja sam prezadovoljna i sa svima što sam postigla i toliko pesama, toliko traženih pesama, sve moje kolege pevaju moje pesme, barem će ostati ovaj, zapamćena ili upražena kako već, po tome da sam bila, mislim da sam veliki radnik i sam na neki način kolege. Bravo. Moram se vas pitam ovo. Bojaži najavio novi album i vrlo je interesantan sa duetima. Sa jednim, jedan duet je Marko Gačić, a drugi duet je sa Cecom Rožnatović. Kako ti se čini ta kombinacija uopšte i meni je to ono totalno... ajde, Ceca tu i negde, okej, okay, oni se druže i to, ali sa Markom Gačićem nismo očekivali duet. Iskreno ne pratim taj stil muzike, čujem ono što ovaj moja čerka pusti i što Tara pusti naše kuće, ali ovaj, ne znam neke pesme, sad kad bi mi rekao koja je pesma koju pevam Bojaž, ja bih htjela sigurno da znam, ovako ne pratim. Kad bi ćerka rekla mama snimi duet sa Nućijem, šta bi mama rekla? Pa nemam svaku želju da joj ispunim. To samo neka ostaje želja. Znači, Nući će morati da pričeka malo. Pa neka čeka. Bravo, Jano. Ljubim te prvo. Hvala. Direktna i iskrena. Ostaješ pri svom, što se kaže, svom stilu.